S obzirom na vremenske prilike, ja sam zadovoljan, investitor prati i nadzorni organi sve. Izvođači radova svakodnevno koriste svaki mogući trenutak. Priprema se rešavanje krova na stacionarnom delu. Poliklinički deo, skoro 1/3 je završena. Krenula je zamena stolarije. Donji deo, donje prizemlje, odnosno suteren je kompletno sve zamenjeno. Krenuli smo prizemlje da rešavamo.